dan svima, ako uopšte može da nam bude dobar dan posle svih ovih dešavanja u Srbiji u zadnjih 15 dana. Ono što je privuklo najveću pažnju je svakako hapšenje gospodina Miškovića, mada ja mislim da je to sve veštački napravljeno i da je u senci tog hapšenja ostalo postavljanje administrativne granice na Brneku i Jarinju, poskupljenje struje od 25%, potom najnovija rasprava u parlamentu koja treba da se održi na temu ulaska u 100, a samim tim i prihvatanja GMO. Znači sve je to ostalo u senci, a prvi plan je istureno hapšenje Miškovića. Po meni je to velika nepravda zato što Mišković je trenutno 17. rupa nasvirali u ovoj državi, a i meni je to ipak teško palo na neki način. Ajde što je meni, nego i mnogima u Srbiji, zato što pojavili su se već grafiti pravde za Miškovića, jer ljudi jednostavno neće da trpe da jedan pravednik leži u zatvoru. Mnogi su pokušali i da se našale na račun toga što je uhapšen Mišković, pa su napravili zbijali raznorazne šale, a lako se sad šaliti sa uhapšenim Miškovićem. To verovatno rade neki koji su ga dojuče tapšali po ramenu i bili uz njega. Ne bi me iznenadilo da je autor ovog priloga neko iz Miškovićeve okoline ili možda sam Mišković da je napravio sve ovo. Jer mi smo takvi, mi volimo da se našalimo čak i sami sa sobom. Između ostalog pojavila se i vest na Fonetu da je mnogi nezadovoljni će pokušati da naprave i miting podrške Miškoviću koji je zakazan za subotu 15.12. Jednostavno ljudi neće da trpe da jedan pravednik leži u zatvoru. Ja ću prvi ići na taj miting, a ako Bog da se dočepam bine i mikrofona pa da i ja kažem koju, jer jednostavno Mišković mora da bude slobodan. Sad da vidimo, ja sam odlučio da oslobodim Miškovića pošto ne mogu da trpim tu nepravdu i prvo ćemo da pogledamo hronologiju događaja kako je sve to izgledalo. Mišković je znači bio jedan nasmejan čovjek, vedar, radostan, jer ko ne bi bio na njegovom mestu, radostan. Od 90. godine se uspešno bavio biznisom, zaradio je milione, možda i milijarde evra i logično je da je čovjek bio radostan. Posle se malo zabrinuo kad je čuo da će morati da ide u policiju i da će tamo da ga ispituju. Čuo je pretnje od Vučića i normalno logično je bilo da se čovjek zabrinuo. Kada su došli da ga uhapse, onda je bio ljut kao što se vidi i tu je skresao policiji i okupljenima šta ima. Sad tu postoje razna tumačenja te njegove izjave. Njegovi advokati kažu jedno, policija kaže drugo, Vučić kaže nešto treće. Mi ne znamo šta se desilo, a znamo da je sigurno ovo se desilo, to jest da ga je policija privela. Vidite taj kiseli osmeh na njegovom licu, iskalio je bes malo pre i sad se smeška. Da li se kaje, da li se ne kaje, mi ne znamo. Znamo da je došao ispred policije, ispred zatvora gde je dao poslednju izjavu i vidi se zabrinutost na licu našeg biznismena. Sledeća fotografija, zlikovci su ga strpali u zatvor gde on tavori. Sad ja ću da večeras oslobodim Miškovića na jedini mogući način, to jest neću jurišati na Ustavni sud ili CZ gde ga već drže. Ja ću ga osloboditi ovog iznenađenja, stigla nova riba, tako kako ja mogu. Znači otvorit ću Photoshop. Kada sam otvorio Photoshop, otići ću na Mišković zatvoren. Gde su ga zlikovci strpali? Evo ga, strpali su ga ovde. Tu je Mišković zatvoren, a ja ću ga otvoriti prvo, a potom ću ga i osloboditi jednim klikom, jer jednostavno Mišković je od ovog trenutka za mene slobodan čovjek i samo da se zna, ja sam prvi oslobodio Miškovića. To mi je bila želja. Evo ga, zatvorit ćemo, nećemo ništa da sačuvamo, ali ovo nije vredno čuvanja, znači to sve treba da što pre zaboravimo. Pošto je Mišković oslobođen, kao što ste vidjeli, sad je jasna poruka svima u Srbiji. Znači, koga god bude Vučić uhapsio, ja ću ga osloboditi. Srpski tajkuni ne
nemaju razloga da brinu. Pozdrav svima, toliko.